Ćao puno dobri ljudi, dobar dan i dobro došli na kanal Arena Esport, sa vama Babić. I danas, kao što možete vidite, po ovome što je ispred vas, ispred mene, opet će da nas lomi ovaj lik ovde. Gospodin, kako se beše zove lik, zaboravio sam. Pastime, gde pa, evo ga Pastime, Nightfall. Bell Bearer, Bell Taker, nekako tako. Inače, malo sam istraživao po Googlu, ispostavilo se da je ovaj ovde, baš ovaj lik. Bell Bearing Hunter. Da je ovaj najjači od svih. Da je on, da postoji valjda četiri ovakva, kakva odmah greška. Da je ovaj, ako se ne varam, najteži od svih. I čitao sam da su ljudi bili po 160 i 170 level. 140 i tako to. Ovaj, i da ih je opet lik ubio iz dva udarca. Tako da nisam jedini. Bukvalno sam razmišljao da li sam ja loše levelovao, šta sam radio. E sad vidiš, znaš što, ima jedna fora. Ja mogu na torrentu da se bijem s ovim batom. Aj, mislim, možemo da probamo. Ej, ej! Ista muzika kao za... Pa nisam znao da je toliki domet, legendice. OK bato. Kako je jak lik. Što ne mogu da stvorim? Mimika, brate, da mi sečemo kao ljudi. Kako ja da znam koja je doba? Idi, probat ćemo još par puta. Samo malo. Sipamo vodice. Ovaj, mnogo mi je glupo što moram ovo stalno da radim. Promeli gled. Ovaj mu je ubedljivo najluđi udarac. Okej, može da me vratiš, hvala. Ovaj mu je ubedljivo najluđi udarac. Kad baci ovaj mačik, ne da leti, brate, ja ne znam da ja se sakrio. Mogu da se sakrio, ja bih rekao. Ne vidimo, ovaj se vidimo. Ušta udaram, brate, ušta udaram u kulu. A ona se ne vidi ovako. Hao, majko moja. Ne znam da li vredi, brate, da se raspravljam s ovim likom. Majke. Daj ti meni moje rune. Gde su mi rune?
Mislim, nemam, nula, samo da mi ne stoji ovde na... Daj vam. Nema šta. Samo malo. Viš, ovaj deo ovde mi je, čudno mi je da ovde nemam... E, sam ja ubio zmaja onog, a? Gde beše zmaj? Ovde negde. Gde je Raja Lucaria? Evo je Raja Lucaria ovde. Či zmaj bi trebao da je tu negde, a? Skloni to. Folly on the lake. Nije Folly on the lake. Zmaj me je tako maltretirao bio. Kod njega sam uzao ključ. Ali mislim da ga nisam ubio. Mislim da sam otišao. Iću onda imam. Bešte krabice. A ne, ovamo idemo gore. Ima tu dosta njih koje nisam uspio da ubijem. Šta je ovo? Aj, Smithing Stone 2. Da, s vama ne želim ni da se zakačem. Pa otišao sam, brate! Brate, jel možeš da me... Šta je ovo, bre? Ne, najjače da imaš... Nekad me užasava ova igrica, majke. Stanuje me lik na 20 sekundi, brate. Ne vidi, evo ga. Zumeš, brate? Znao sam da ima još neki grace ovdje. Još jedan tu. Gdje beše zmaj? Vrlo moguće da je ovdje negdje. Šta su ovdje tiče? Čekaj, brat. Zašto mi je ovde stajalo da sam bezbedan? Kod zmaja, ako se dobro sećam, je bio Grace. Veoma blizu njega. Da ćemo tako da probamo. Mada mi ovo liči na to mesto, a? Jel' ovo to mesto? Nije. I jeste. Znam da su bili ovi leteći ludaci. Evo ga, lik odmara. Samo sekundu. Koji je to? Temple Quarter. Okej, da znam samo.
Ne znam kako sam ovo izgledao, ali svaka mi čast. Sjećam se, prvi put kad sam došao do ovog, ovaj njegov jedan udarac unazad me ubijao. Great enemy felled, nego šta, 14.000. Dragon Heart, ok, možemo da idemo u onaj Dragon Communion, kako se vid zove. A šta je s tobom, Red? Ti si me zanimao. Huh. Je li ima gore nešto? Nema. Bukvalno ću se popeti bez veze, poginuću, iznervirat ću se. Šta? Gdje je nestao? Kako nisam ubio, brad? Dobra, aj se sklonimo, može se vratiti. Ovo izgleda nosi neki dobar Ash of War, čim je ovako... providan. Kakav je ovo Evergold? Dobro, to sam vjerojatno ubio već. Da, da. Kukuz Evergold, to je, to ti je završeno što kažu. A ovo gore šta je? Aha, Converted Tower. Kunujem se, dođe mi da napravim 1000 strela i idem sa lukom i strelom i da prebijem onog lika iz daljine. Majke, ne znam šta drugo da radim, mnogo je besan. Ovdje bio. Jesam, dobro, okej. Okay. Dobro, ubili smo zmaja. Jesam ubio ovog lika gore, a? Sjećamo se svi jako dobro ko je taj lik. Ja sjećam prvi. To je onaj ludak, brate. Full grown fall star beast, ako se tako beš zove. Da, da, ovdje je lik. Ne, ja mislim ga nisam, mislim sam pobegao. A ubio sam ga. Stvarno? Huh. Mogu mi se sviđa koncept da je, vrate, na vrh brda pao meteor, grunuo ovdje i to je zapravo zverina jedna ozbiljna. Ne. Ne, za malo, dobro. Pazi, ja bih vrlo, vrlo rado otišao na gospodina ovdje, ali to znači tilt. To znači tilt. Osim ako
ne probam nešto malo drugačije, a to je da, nevim nešto, evo ovako, gde je onaj Dragon Communion, to je bešao u Kaelidu, ali tako? Gde beše to, bre? Evo ga. Idemo ovde da vidimo da li imam ja nešto da kupim. Neke magije, brate. Pa da bacim neku magiju, brate. Šta sad? E, vidi ga ovaj, kako si ti živ, ba to? A, ti se stalno sponaš. Džabe vadiš to. Ajde, sve dobro. U, gdje ovo? Dobio sam njegov opremu. Čekaj bre, pa gde beše kupujemo ovo? Idi bre, druže. Šta se? Aha, ovde, da. Viš, ovo bi mi bilo dobro. Ubre. I ovo daje rot. I verovatno kad se build upuje taj rot, ostavi onaj Scarlet rot i onda ovi gube health over time. Ali, što ja ne mogu ovo da kupim? Mogu bre. I kupit ćemo i ovo. E. Sada vidimo ovako. Gde mi je Gracić? Level up. Fejta koliko? Ja, 8 fejta, brate. Ja treba respect ozbiljan da uradim. Znači, meni samo treba 7 fejta da bih koristio ovaj slabiji Dragon Breath. Pa mogu da uzem tačno 7 iz Vigora i da ostavim na 50 Vigora. Pa ajde, šta, mora to. Šta sve radim, ne bi li pobedio jednog onog buđovog, brad. Gde je ova? Šta ima šta rada? Larval tir, ili tako nešto? Art thou now assured of thy want to be born? Now. Okay. Sve je ostalo u Vigor. Doduše, mislim da sam imao i Endurance nešto, ne? Nisam. Jesam. Jesam, bre, imao sam 17. To je to. A pa daj, piše ovde za pismene. E. Šta je ovo? Aha, mogu i ovo. Neću to, bre.
E, ostavimo sad na miru. E, sad je, sad treba naučiti kako iskoristiti ovo. Kako beš ono, idemo Grace, jel tako? Gdje je Rotten Brett? Zapravo, ja sam mogao još neke stvari, a? Vidi ovo! Brate, ovo ćemo obavezno stavimo. Rotten Brett ovdje, a ovdje ćemo... Šta? Ovdje ćemo ovo. Ovo mi, brate, sklanja build-up i Poisona i Scarlet Rota. I sklanja mi ta dva. Nisam znao da imamo ovo, brate. Šta je ovo? Aha. Šta još mogu koristiti? Vidi, ovo mogu. Bestial Sling. Sve ćemo koristimo, znaš. E, aj sad ja da vidim, brate, kako se to uopšte koristi. Moramo dodamo negdje da nađemo nekog mučenog test lika. Gdje god, ajde. Ko god. Ajmo u Liturgical Town, tamo je onaj batac crveni veliki. Malo ne vidim kako se ovo koristi. Jer ako je... Jaj, treba da imamo ono čudo, brat. Mislim da treba da imamo ovdje onaj... Evo, a? Jel ovo beš? Valjda je to, a? Jeste. I, kako sad? Aha, samo levi klik. Zezaš. Ovo je smeće. Uuu, to ode mi cijela mana. Gdje je ovaj gospodin, bet? Samo ne vidim kako. Jesi ti dobrovoljno javio, a? Dođi. Sam bilo kakav rot naneo, nisam, a? Ubit će me like, znaš? Ubit će me jer se ja tu testiram... Vidi ga što izbjegao, bro? On me bocnuo u glavu. Daješ zlata, brate. To jest... Albionaric Bow. Zanimljivo. Ovo je ozbiljna prevara. Čekaj, u stvari. Moram da vidim da li ovo može se upgrade-o. Jer ovo ništa damage-a nije uradilo.
FP cost 36. Ok, izgleda ne mogu se upgrade-uju, ali ono što mene još zanima je sledeće. Equipment, ovo sam probao prošli put i nije radilo, ne znam iz kog razloga nije radilo. Fire Grease, Rot Grease. Ovo sam probao prošli put. I neće. Zašto nećeš? O čemu se radi? Ne mogu da izolim to. A Blood Grease, jel to hoće? Neće ni to! A zašto? Možda ne može novu katanu, čekaj. Aj, recimo uči katana obično. A na to hoćeš, jeli? Šta je fora tu, šta? Ne može na Rivers of Blood, jel tako? Hma. Da, da. Ne može na... Šta je ovo? I ovo je katana neka, a? Ne može ni na nju. Vidi, vidi. Pa vidi šta se ja sad naučio, da? Ništa, ajde vam sprebijelik, pa šta bude. Bar imamo ovaj Rotten... E, da. Sad, pošto ja imam Rotten Breath, pitanje je da li baca i moj mimik isto to. Okej. Ja se izvinjam, vratit ću se samo da bih napunio sebi manu. I možda, možda čak, da bacimo 3 u manu. Ko zna koliko će nam trebati. Možda ovo i uspe. Možda mi se čini da je sve sporije. Ajde ti, bud. Oho, otpalo ti ovde nešto. Otpalo meni nešto. Pa ja ne mogu ovde da kastujem, bro. Thank you.
pa mislim sve ono što se dogodilo. Džabe, brat. Majke mi džabe. Nisam vidio. Šta? Ne skidamo ništa. Rotten Brett ništa ne skida, vjerujte. Znači, moja taktika je failovala jako. Imam drugu taktiku. Uopšte mu nije buildovalo ovaj rot. Majke mi, ja sam očekivao da će dobrete se zalepi za njega da mu skida health over time. Ali, sjetio sam se prve taktike ikad koju sam koristio u ovoj igrici. To nije ovdje, nego je ovamo. A to je gospodin Vuk. Samo da ga nabuđimo. Da, čajte, da, jesam. Spirit tuning, aha, moram da ekvipujem. Kako glup, u stvari ne moram. Što? Gdje mi je Vuk, bre, alo bre, evo ga. Ja nemam rune, majko. Čekaj. Kako je moguće, kod god dođem ovdje, ja nemam rune, brat. 7,500, može. Greetings, you here for spirit? Shh.
6, 7, 9, 10. Ok, on je sad nabuđen na maks. Ne vidim kako beše njega ekvipujem. Gdje beše spirit? Inventory? Spirit. Ono. Ha. Kako bre beše bre ovo? Toliko dugo nisam ovo pipnuo da sam zaboravio kako se menja. Inventory, spiriti. Nešto je bilo ovdje desno sa strane. Sword, simple view, good help. Q-back, R. Ništa, CV, scroll. Šta, kako beše bre, alo bre, sam ja lud. Ljudi. Sačekajte, pauza. Čisto da znate, ja sam lud, brate. Evo šut, evo šut. Ej, vidio sam još jednog lika koji je lud kao ovaj, ja mislim da je ovaj lud. Ovaj košta 127. Pff, 97 ovaj. Ovaj je moj najjeftiniji, brate, lik. Bukvalno, Fire Giant će ga promašiti i ubit će ga. Pazite šta sam rekao. Sam ja, brate, ne znam šta očekujem da će kao da im pomogne, ali nema veze, ajde da probamo. Plus, ja mislim da taj rot koji ona nese traje neko vreme, sad, boga, pitaj koliko ovaj ludak ima helta, brate. Sad ja moram budem tank. Ja moram tankujem sav damage da ovaj lik ne bi, da kuca ne bi dobila batine. Ajde malo. Koliko mrzim ovog lika, ne mogu da vam opišem kada ga vidim.
Dobro što je najluđe, izdržao je dosta damage-a. Kuca izdržala damage. Mene sam ubio ko ludaka, vrte, ali... I tu je možda je najveći problem što... Kuca je spora, brat. Ovaj lik je pobegao. Kuče dok je stiglo do njega. Zapravo, znam šta ćemo sad uraditi. Odmah bacamo kucu. Odmah kuca ovde. I dok se kuca stvori, ja ovdje se pobim sam. Dobro, ovo ovaj, nema šta da tražim. Šta? Molim te da čapiš je. Ne vidim, prijatelj. Brate, ne vidim, brate. Ništa, taktika sa kucom otpada, glat otpada. Šta činiti, majko moja, šta učiniti u ovom? Evo ovako. Ovo nisam vidio da imam. Moguće da je ovo jače u svemu. Nije, okej, okay, nije u svemu. Ajde čekaj da zamenimo. Ajde prvo ovako. Hvala, brate. Ne do bog da krenem da ga udarim s ovom magijom, uništit će me lik. I kuk je ovaj mač. Sik.
boga mi. Nije ni upola loše koliko sam mislio da će biti. Vidi koliko helta mu je skinulo, alo? Ne, najče da si omašio sve. Lika koji ima 16 metara. E, ovo je najbolja šansa do sada. Samo da Mimik nije kretem koji će da uđe da se bije sa sve. Ne, slučao sam popio hijel. Pogled, pogled šta je Mimik. Pogled li ti? Njega ništa nije pogodilo, gled. Nemoj da divljaš toliko. Kako je ovo glupa kamera, da, to je strašno. Ne, bukvalno ne vidim ništa. Daj, još udarac jedan. Ubiće me leg, znaš? Neće me ubiti. Sedi dole. Au, brate, mili. 180.000. Uf. Brate, da mi nije posrećio Blood Loss ovaj koji sam ga grunao, skinuo sam mu 3000 helta. Ma ejdi, brate. Mi se ubiđa ćemo biti. Jeo ga, ljudi, konačno mogu da odem gore, halo. Konačno. Imam i njegov Remembrance. Pitanje šta on nudi. Koju magiju. Verovatno je pljuvanje ove vatre, brate. Vidi ti gde ja idem. Odavde vidiš malte na celu mapu, da nema magle, naravno. Samo sekam, moram skinem ovo, mnogo me nervira. Gde je ovo? Evo ga. To je to. Vidi ti koji put ti treba pređeš do ovde. Be wary of cliff. Aha, znači gine se ako se padne dole. Da. E, ima ga Grace.
Kako je... Kako je stavio lik ovde? Čekaj, čekaj. Što ne mogu da pijem? Kad se odnijem nešto? Mislim, vratit ću se na ovaj Grace ako izginem, ali... Kako uspio stavio od ovo? E, najs se levelujem. Level up. Šta imamo? Samo za jedan, a? Realno vigor. Žali Bože ovih poena prosutih u... U ovaj, kako se zove... U Fate. Jer bukvalno... Čekaj, meni dalje... Dve poruke sad tu, a? Pa mene neko troluje, znaš? Daj konja da skočimo tamo. Ne, ne, ne znam kako stavljaju te poruke neke. Koja je fora inače s ovim, s ovim Grace-u? Aha, svjetli mi ovo. I have long observed the lands between. This world is in dire need of repair and death. Indiscriminate. Are you prepared to commit a cardinal sin? Very well. Let my hand rest upon you for but a moment. Ubi me, a? Ne bi bilo fora sa stvari još jedan Fire Giant. Jer bukvalno bi obrisao igricu odmah. Ovo je muzika sa početka. Kak su i ruke, brati, neka krema ono, a? Ništa. O Erdtree, you shall burn. Stvarno je zapalila? Stvarno je zapalila drvo. Burn for the sake of the new lord. Čekaj bre, nije valjda kraj ovo? Thank you. Isti smo Melina, javi. For guiding me. Doduši njeno je levo.
A, vidi, gde sam ja sad? Faruma Zulica, ja se pitao kako da dođem do ovdje. Kako moćno izgleda. Oj bre. Šta kaže poruka? Clear sky, a? Ovdje ne može konj. Dobro, logično. To je neka kao manja oblast. Try defeating one by one. Vi koliko ih je? Kako one by one, braćo? Ajde dođi što, ajde ovako, ajde ovako, ajde ovako, ajde ovako, ajde ovako. Šta, one by one, razbio sam neko. Ova malinina, za malo kažem puška, je najjača stvar na svetu. Ova magija. Sanctuary stone. Ovdje je bio još neki loot, čekaj. Da im ti. Old fang. Da nije ovo tajni prolaz. Nije. Da nije ovo tajni prolaz. Nije. Viš, to je jedna stvar koju nisam baš... nisam dovoljno pokušavao da nađem tajne prolaze. Opa! Osušena jetra koja je otporna na munje. Čemu ovo je ovdje, brate, prozor? Samo kao da se divimo ili zapravo možete skočiti? Ne bih da rizikujem. Jer nisam našao Grace. Vrh. Bukvalno, kažem, nisam našao Grace. Pljas, Grace. Brate, svaka čast kako si stavio poruku gore. Kako imamo? 68.000 runa. E, ovdje mogu da summonujem. Oj! E, ovo je onaj lik što mi je pobegao bio. Vratio se jači nego ikad, vjerojatno. Pogledaj kakav je. Dobro je, bre, prijatelji, vjerojatno. Umre sam. Ne vidim što se dešava. Dobro, što je? Ej, prinema šamaraž. Rip.
Dobro, dobro. Sad znam zašto piše, brate, da sa mnom. I sa mnom ću. Samo što ću da uradim ovo. Ovo. Čini mi se rekao da je za ove mini bossove bolji Rivers of Blood, zato što baca taj blood loss. Vidi koliko ih je gore, brad. Kako doleće šmekerski bata. Uhu! Puče glavu, a? Ne, baš ću dole. Šta se dešava? Brate, ja ne vidim ništa kod nas. Ancient Dragon Kuznica. Pogledaj koliko sam dobio. Pa ovo je sramota. Iskreno, ovo je sramota, ali mi je drago, brate. Ovo mi je pobegao davno. I mnogo me bi uplašio prvi put kad izletao. Dragon Wound Gris. Mislim da sam mogao da ga prebijem i bez spirita, ali... još jedan... Grace, a šta je vam? Dole, čekaj bre. Može ovdje se skoči? Ne može. Kako je gotivno što vam igrica daje mali teaser. Još vrlo, vrlo rano. Da možete da vidite ovaj deo. A zapravo niste ni svesni da vas to čeka na kraju. Aha, nemam za level up, čekaj. Tri remembrance. Mora to da idemo da iskoristim. Sad bi trebalo da imam. Level up, imamo vigor još jedan. To je to. Ne znam da li ćemo imati vremena da pređemo mi ovaj farm Azula gradić. Ali, koliko god može. Smithing stone-ovi. Znači ovdje ima mali milion smithing stone-ova. Znači, ja mislim da sam do sad našao 3 ili 4. Pogledaj ovi što lete, zamislim me napadnu svi oni. Uništili bi me. No hidden path ahead.
stvarno ne laže lik. Doći. Jednostavno sam jači, brate. Sljedeći. Ovo ima mnogo jači armor. Ovom ovamo sam uradio 1931, ovom ovde 1515, tako nešto. Očekivao bi da je ovde baš... ne... Pa jeste, vidi, ne vidi se. Tamo se da kažem da bi očekivao da je obično na takvom mestu, na terasi gde visi leš, zapravo neki loot. Onaj tamo je glavni. Onaj što prska munje. Njega mora ubijem prvog. Ali lud lik, brate, ovo ne smiješ da pustiš da ti pipne, inače si mrtav. Ima dobar kombo. Evo, idemo odmah na ovog lika. A ima 2-3, ne? Dakle, bre, još jedan gruva. A, gore si, šmekere. Kako se popnem jako tebe, ajde, da vidimo mi to. Grace, neću ne se penjem. Zapravo, treba da se popnem. Treba da se popnem da ga otkinemo. Moću kupujem somber stonove. Ono lik ili... vidi koliko ih je ovih malih. Brate, koliko je ovo grad zapravo. Čekaj, ovde mora da postoji način da se ja popnem gore kod ovog šmekera. Koliko nisam očekivao ovo. Još jedan sprat iznad. Kako do tebe doći? Stvarno, kako se popnem gore? Sigurno postoji razlog da se popnem gore. 100% mora da ima neki item, nešto, šta god. Eno gore, vidi. Čekaj bre. Luda nije sigurno. A, možda ima neki tajni prolaz. Se otvore kao neke stepenice i to. Šta vi mislite o tome?
A. Gde ste bre? Gravelstone, brate. Šta god, bilo šta da mi je dao, bio bi zadovoljan. Gravelstone. Smiting stone, to može. Nešto zlatno se smeši. Vjerovatno je Ancient Dragon Smiting Stone. Ne. Re, s jednim heltom me ganjaš, brate. A, nije ovo, može i ovo, može i ovo. Da nabuđemo spirit, može. Sanctuary Stone. Dokle više s ovim depresivnim porukama? Dobro, to je to. Sviđa mi se što je ovako bilo skriveno. Ovdje nema ništa. Earth tree, gdje je? Aha, evo ga. Vi stvarno, evo ga. On mi liči na polu boss deo. Ćemo izgiramo ako skočimo, da? Ne! Eto, odgovora. Treba sam skočiti još malo pravo. Ima bez, nema bez. Gdje su mi rune sad? Ja su odlepili ili koji? Aha. Šta je ovdje? Ja ne treba uopšte dole da idem. Brate, meni su rune gore, ja nisam trebao da stiđem. Vidi ih ovi, brat. Dobro, doću do vas kasnije. Ili odmah ako ćeš. Da viš, putanja me nije vodila ovamo. Putanja me vodila skroz na drugo mjesto. Što znači da je ovo možda bonus deo. Pet hiljada, malo li je na ovu bedu? E, aj sad da vidimo šta je vam. Mada, ljudi moji, koliko god meni sad ovo bilo zanimljivo, mi nemam više vremena. Stano se krivim ovako da vidim, kao da ću vidjeti nešto više. Aha, znači tu dole... Kad siđem. Tako.
dobro. Znači to je to, silazi se tu, ovuda, ovamo, do tamo. I tu je neki možda hidden boss. Dobro. A ima i gore. Nema veze, sve o svemu. Pa vidite koliko je ovo zapravo. Crumbling Beast Grave Depths. Ajmo na balkon, je li to taj posljednji... Mislim da je to taj posljednji koji smo otključili. Da, to je posljednji. Ok, ništa. Ljudi, ovdje se zaustavljamo danas. Sljedeći put nastavljamo i nadam se čistimo ceo Crumbling Farm Azula. Vi naravno do tada ostanite uz kanal Arena Esport. Svašta nešto zanimljivo sledi. I budite mi dobri. Aj zdravo.